Dobar dan, poštovani gledaoci, i dobrodošli u još jednu vikendicu. Evo, samim tim negde i dan traje duže. Nadam se da nas pratite kroz svojih malih ekrana i da ćemo vam ulepšati i ovo posle podne. Goste smo pozvali, goste koji su zanimljivi, koji naravno kao i uvek imaju šta da kažu. Čućete nešto i o wellness radionicama za žene, o tome gde sve đaci muzičke škole kasnije nastavljaju svoje obrazovanje, kao i to da je 75 godina od osnivanja ove škole ove godine, dakle veliki jubilej koji će biti na razne načine obeležena. Isto tako, na samom početku pridružit ćemo se i predstavit ćemo vam novi kadar u Zrenjaninskoj bolnici. U pitanju su lekari. Neću mnogo da vam otkrivam, sve ćete uskoro saznati. Gledamo sada kratak pregled onoga što nam sledi i onog što smo zabeležili ove nedelje na terenu. Sveti Trifun predstavlja slavu mnogobrojnih vinogradara. Na ovaj dan oni izlaze u vinograd da orežu barem jedan čokot vinove loze i poliju ga vinom. Tradicionalno u Tarašu je obeležena ova slava. Kum je ove godine bio Slobodan Vučetić. Bavim se poljoprivredom, a da kažem iz hobije u ovom porodičnom vinogradu. Bavimo se malo i vinogradarstvom, a ja se lično bavim vinarstvom možda neke nepune 3 godine. To sam nasledio od mog oca i dede koji su to prepustili meni. Malo sam to unapredio na neki drugačiji nivo i viši nego što je bilo sad. Vidimo da, pored toga što napređujete vinograd, čuvate tradiciju. Pa moramo čuvati tradiciju jer bez tradicije nemamo neku istoriju i poreklo, može se tako reći. To se isto mora poštovati. Evo, danas je Sveti Trifun, svetac svih vinogradara, vinara. Pa malo smo ovde se okupili da osveštamo i vinograd, da to održimo. I malo je pre bio i sveštenik i to su sve odradili. Vi ste ove godine kum slave. Šta za vas to predstavlja? To za nas predstavlja neko duhovno prečišćenje samih nas i molitva Bogu da vinograd i prinos i vino bude kako treba, da nema nekih problema. Kumstvo je za narednu godinu preuzeo Marko Stanić. Pa za mene to predstavlja temelj udruženja i nekog glavnicu svega ovoga. Glavnu stvar koja, mislim, to i jeste i odgovornost, ali i ljubav prema vinogradu, samim time da se vinograd osveti, da nema bolesti, da krene na bolje. Koliko ste vi godina u ovom poslu, koga ste stekli znanje, vašoj porodici postoji duga tradicija? Pa ja sam za mene ovo hobi, u ovome od malih nogu. Sa dedom sam krenuo u vinograd i tu sam eto i ostao. Znači od neke 2000-te možda, to je već 22-23 godine. Možda i ranije, mislim, kod nas u Tarašu čim prohodaš odmah ideš u vinograd i na njivu. Pa kome se šta više svidi, meni se svidio vinograd. Protonamesnik Želimir Jovanović i privremeni paroh osveštao je vinograd i slavski kolač. Mi se tradicionalno ovde sastajemo svake godine u vinogradu nekog člana drugog, znači svake godine je domaćin neko drugi. Danas je kumstvo preuzeo mladi takođe vinar, gospodin Stanić, porodica Stanić, dakle, i mi se ovde na prvom mestu molimo Bogu i Svetom Trifunu da on zaštiti vinograde sve u našoj, da kažemo, zemlji, gde mi prizivamo blagodat Božiju i osvećujemo vinograd, orezujemo,
domaćin to malo oreže, mi to blagoslovimo. Prošle godine kad ste bili, mi smo isto pričali, osvojili smo na pokrajinskom takmičenju nagradu generalnog pobednika i ja sam to rekao da je ta, prošle godine, da je to nekako naš onako vrh uspeha. Međutim, dolazi ova godina, kažem, ova nova sezona takmičenja, znači pobeđujemo u Mužlji, u Čurugu, imamo čak i u Temerinu na međunarodnoj manifestaciji, imamo pobednika u kategoriji Šilera, opet druge godine zaredom smo pobednici u Iđošu, sad opet, ja kažem, mislim da je to naša vrha, ko zna. Edukacija vinogradara i vinara održat će se u budućnosti, kao i brojna druženja na kojima se razmenjuju iskustva i dele nesebično saveti. Po tome je poseban taraš, kao i svi ljudi koji žive u njemu. Lepe vesti stigle su nam ovih dana iz Zrenjaninske bolnice. Sigurna sam da ste imali prilike negde u medijima da pročitate informaciju da su povećali, samim tim poboljšali svoj lekarski tim sa, ne možemo reći, novim lekarima iz razloga što su oni već neko vreme ovde u našoj bolnici, već sa novim kadrom i to njih osmora, od toga njih dvoje su danas ovde kod mene u vikendici. Imam jednog subspecijalistu i specijalistu. Sa mnom su doktorka Rajka Stanojlović, specijalista neurologa, završila subspecijalizaciju iz medicine bola, dobrodošli u vikendicu, i doktor Stefan Veselinović, specijalista urolog, dobrodošli i vi. Hvala vam što ste vi ovako od ove ekipe, od vas osmora, koja je predstavljena nama i medijima i javnosti, vas dvoje odlučili i pristali da dođete danas ovde da malo približimo i vas i vašu profesiju našim gledalcima. Se slažete da bi to bilo onako možda i korisno danas da ljudi čuju? Apsolutno. Ja prvo bih voljela da čujem kakvi su vaši utisci o našoj Zrenjaninskoj bolnici, kakva je situacija tamo, jer često imamo prilike da čujemo kako velike su gužve, fali kadra, sporo se dolazi na red itd. itd. Eto, sad imamo jednu lepu vest da imamo novi kadar. Koliko će to poboljšati sam rad ustanove? Evo, ko želi prvo? Će Stefan, doktor Stefan. Pa, apsolutno mislim da je bitno što smo dobili ovoliko novih subspecijalista i specijalista, jer naša bolnica je, verovatno to naši sugrađani ne znaju, ali naša bolnica je najveća u državi, definitivno najmodernija bolnica u državi, tako da su uslovi rada poprilično dobri ovako sa tehničke strane. Nas, naravno, konstantno fali na nivou čitave države, tako da mislim, znam konkretno za moje odeljenje urologije da su jedva čekali da konačno završimo ovu svoju obuku, da postanem punopravni specijalista i da mogu da krenem da radim, da odvadim deo posla, što bi se reklo, tako da će benefit pacijenata sigurno biti velik u smislu skraćenih lista čekanja i za ambulantu, a naravno urologija je hiruško odeljenje, tako da će sigurno biti i manje prostora za čekanje što se tiče operativnog tretmana. Koliko sada imamo doktora, odnosno konkretno urologa na odeljenju i da li je to dovoljno, da li imamo potrebu za novim kadrom? Mi smo konkretno sad tu negde optimalni, ima nas sedmorica, svi su specijalisti, od toga nas šestorica smo specijalisti urologije, što jeste neki optimum za rad na teritoriji Banata. Međutim, naravno, treba razmišljati i unapred, dosta kolega relativno skoro odlazi u penziju, tako da uvek hvatamo, kako se zove, mlade nade, tako je, koje će moći da uskoče na njihovo mesto, da bi održali neki kontinuitet rada, jer hirurgija je poprilično zahtevna disciplina. Ne može neko da dođe direktno sa fakulteta i odmah da krene da operiše u operacijnoj sali. Dakle, treba tu ipak dosta godina iskustva da i završena specijalizacija da bi mogli konačno da radimo punopravno u operacijnoj sali. Jel smatrate da ste vi, eto, lično za 5 godina koliko je trajala tako specijalizacija, naučili dosta od vaših kolega u Zrenjaninskoj bolnici? Apsolutno. Mislim da mladi lekari generalno u Zrenjaninskoj bolnici, ali pogotovo mladi hirurzi, imaju jedan jako veliki benefit, a to je sam taj stil učenja i mentorstva u našoj bolnici, jer u mnogim zdravstvenim centrima se, na primer, operacijne tehnike uče najviše kada osoba specijalizira pa nadalje, dok u našoj bolnici nas mlade uglavnom odmah bace u vatru, tako da evo, u momentu specijalizacije i kolege, zapravo, kako se zove, sva
i ostale kolege koji su sad u januaru položili specijalizaciju, svi smo sa operativnih grana i znam koliko su se svi oni trudili i koliko su zaista operisali i do sad. Tako da mislim da zaista imamo jednu adekvatnu obuku od strane naših mentora generalno na svim hiruškim odeljenjima, pogotovo ja mogu da budem zadovoljan na svom odeljenju gde trojica starijih kolega, iskusnijih kolega su me prihvatili bukvalno tamo kao sina, dvojica mlađih kolega kao brata, tako da od početka je to mentorstvo bilo vrlo, vrlo adekvatno s moje strane. Ja zaista nemam zamerke. Ja lično moram da pohvalim baš odeljenje zrenjaninske urologije pre par godina. Nažalost, eto, imali smo situaciju porodičnu da tamo je bila potrebna jedna operacija i potpuno sam bila pozitivno iznenađena odnosom lekara, uopšte medicinskog osoblja, prema ne samo u tom konkretnom slučaju moje majci, nego prema svim pacijentima nekako jednako ste se sa poštovanjem i sa punom pažnjom i pre svega profesionalno odnosili. Tako da želela sam ovo da kažem, onako da ide u prilog toj priči da nije sve tako crno. Znate kako kažu, ljudi vole onako da prilično iznesu neka loša iskustva, ali to ne mora nužno biti tako. Pa hvala vam i to nam zaista znači. Evo, i doktorica i ja, na primjer, predajemo i u srednjoj medicinskoj školi. Ja znam koliko mi je bitno da prinesem učenicima to, da je upravo ta ljubaznost sa pacijentima ono što je ključno. Jer uvek se trebamo odnositi prema pacijentu kao prema nekom rođenom, prema nekom svom. Da li je to majka, otac, brat. I automatski će i tegoba pacijenta za toliko biti umanjena. I pre nego što smo počeli išta da radimo. Tako da ta humanost je na prvom mestu i zaista mislim da hvala vam što ste to primetili, mi se na našem odeljenju zaista trudimo oko toga. Naravno, nikad ne može svako biti zadovoljan. I mi smo ljudi na kraju i nije isto da li mi je pregled u toku dana 6. ili 66. Apsolutno, a bude toliko pregleda zaista na urologiji. Zato kako, svako treba da pođe od sebe pre svega. Svaki čovek, svaki pacijent, svaka pratnja, treba da zna da je sa druge strane čovek koji će dati sve od sebe, da ne samo pomogne u smislu zdravlja, to su vrlo često i ugroženi životi ljudi. Velika je to stvar, velika odgovornost i ja zaista smatram, što se tiče naše bolnice, da svako od lekara daje svoj maksimum da pomogne tom pacijentu. Nekad oni baš nemaju razumevanja, minuti su im vrlo dugi i za nas su dragoceni, za pacijente kojima se mi posvetimo u tom trenutku jer je možda vitalno ugrožen. Kažem, za sve zaista treba samo puno razumevanja. A kako ste se vi, eto doktorka, konkretno odlučili baš na subspecijalizaciju iz oblasti, iz medicine bola? Pa znate kako, mi neurolozi, pa i većina lekara se dosta bavi bolom. I to je bilo dosta izazovno za mene. Puno pre nego što sam dobila specijalizaciju, pratila sam kao i moje kolege sve te kongrese, edukacije i negde sam prosto pronašla sebe u toj oblasti i želela sam to da završim. Sad verujem, naši gledalci dok slušaju ovaj naš razgovor, negde postavljam se samo pitanje u glavi upravo tog bola, kada je neophodno javiti se kada nas nešto zaboli, da li treba odmah da reagujemo na, ne znam, možda učestali u glavobolju ili bol negde drugo? Znate kako, bol je jedan upozoravajući simptom koji se vodi kao pozitivan do izvesne granice. Pozitivan je da nas usmeri, da nas recimo upala mišića, je li tako, to je pozitivno? Upala mišića nakon treninga. Definitivno, to je protektivno, da. Da, to je protektivno bol. Imate razne vrste i te akutne boli koje vas usmerava prosto da nešto u organizmu nije dobro. I to je simptom koji ne treba lečiti kod kuće, zato postoje lekovi koji su dostupni pa pacijenti vrlo često uzmu. Treba se javiti lekaru da se pre svega izdijagnostikuje taj bol. Jer ne možete lečiti nešto ako ne znate šta lečite. E već kad pređe to neke granice, te akutne faze, kad ste vi zbrinuli pacijenta i rešili u čemu je problem i zašto je nastao taj akutni bol i kad taj bol pređe u hronični, kad već zahvati i nerve i kad pređe neuropatski bol, onda je već to ozbiljnije za lečenje. A da li sam u pravu da naš narod prosto takvu naviku neko ima da bude prvo sam svoj lekar, da proba sam sebe da izleči i da do prilično visokog stepena boli trpi
određene pritiske, odnosno boli, i tek onda se javi lekaru kada, možda je i nekad previše kasno. Pa, u principu, dosta ljudi pribegava i tome da sam leči bol pre svega, a ima i onih koji trpe zato što smatraju da treba, našli su već oni neke razloge, povezali su sa nekim faktorima, uslovima života. I na Google su saznali od čega je ta bol. Ja sam zaista vrlo eksplicitna i smatram da svaku bol trebamo dijagnostikovati i na kraju ćemo mi, ako je to nešto što ne zahteva neko ozbiljnije lečenje, možemo mi rešiti nekim antireumaticima i lekovima koji su dostupni pacijentima. Koliko su česte glavobolje kod naših pacijenata? Pa jesu. I koliko ozbiljno treba da ih shvatimo? I kada ozbiljno treba da ih shvatimo? Glavobolje su i moja tema bila u toj užoj specijalizaciji. Neuropatska komponenta bola kod primarnih i sekundarnih glavobolja, tako da glavobolje negde i u toj užoj specijalizaciji su neka moja uža tema koju sam više možda radila od ostalih. Dosta su kompleksne glavobolje, dosta su ozbiljne. Sve se svodi na to da ipak treba neko ko je stručan da sasluša tu anamnezu, da pregleda pacijenta, da se uradi dijagnostika, pa da onda razgovaramo o tipu glavobolje, koliko je opasna glavobolja, jer glavobolja ako se javi iznenada, kad pacijenti kažu nikad do sad ovako nešto, onda je to zaista znak da to treba detaljno ispitati i da tu može da bude vrlo ozbiljan uzrok koji čak može da bude i životno ugrožavajući. Dakle, da sve simptome koji nam se tako pojave shvatimo ozbiljno, posebno bol. Da. Kada je u pitanju i da ne tražimo odgovore na Google. Šta mislite o tome? Verovatno vam dođu nekad i pacijenti sa već svojim teorijama. Šta njima fali? To pitanje za oboje. Ili bude tih slučajeva? Pa, kako ne. Pokušavamo da imamo razumevanja, ali pacijenti jednostavno moraju da shvate da informacije nisu dovoljne. Potreban je kontekst, dakle potrebno je i predznanje i dosta iskustva da bi te informacije mogle da se upotrebe na pravi način. U suprotnom, ukoliko vi samo odete na Google pretraživač i ukucate svoje simptome, nikad nećete naći, to jest u vrlo retkim, u malom broju slučaja ćete moći da nađete korektnu dijagnozu. Obično vas to vodi na neke drastične dijagnoze kao što su kancer ili nešto tako najstrašnije, jer jednostavno tako algoritmi Google i tako radi. Ukucaš na Google, dakle, bilo koji simptom, izađu sve bolesti, sve moguće bolesti. E pa znate šta, tu gubimo sistematičnost. Tu gubimo sistematičnost koje se mi lekari držimo. Postoje protokoli po kojima se radi. Ne radimo mi to po svom nahođenju. I zna se šta svaki protokol za svaku bolest nalaže. Nama dođu pacijenti sa idejom, zato što su pročitali na Google, da odrade ne znam kakvu dijagnostiku, a nemaju elementarnu laboratoriju. Nemaju elementarne stvari koje su polazne stepenice na putu ka dijagnostikovanju neke bolesti. Dakle, idemo korak po korak, odnosno prvo se obratite lekaru. Eto, još jednom apel. Doktor Stefan je pomenuo da oboje radite kao predavači u medicinskoj školi, koji vam je negde deo posla, možda nezahvalno pitanje, ali draže da li kao edukatori da radite predavači ili kad radite baš u bolnici, u svojoj struci? Pa ja sam od detinjstva imala tu ljubav i prema medicini i prema prosveti. Moj otac je bio prosvetni radnik, tako da sam ja uvek imala nekako tu ljubav i želju da prosto ispitam sebe koliko sam i u toj sferi prosto sposobna da nešto uradim. I volim jedno i drugo. Medicina je ipak naša. Ovo je nešto što radimo tako uz put. Evo, Stefan je malo čas rekao pre snimanja da su bile dve učenice, ali tako tri gošće ove emisije. Bile su, da, dve moje učenice i jedan učenik, tako da dobro su mi utrli put, eto, mogu da kažem da je ovo ta, da je ovo bila, kako se zove, ta neka čudna situacija u kojoj su, eto, učenici utrli put profesoru. Da, dešava se. Tako da ja idem njihovim stopama i sedim sad gdje su oni sedeli. Vama šta je draže, da ste u bolnici ili u školi? Ja apsolutno obožavam i jedno i drugo.
najbolje se osjećam u operacionoj sali, naravno. Na svom terenu. To će vam svaki hirurg reći. Ja mislim da će vam to svaki hirurg reći, ali apsolutno obožavam i jedno i drugo, kako se zove. Momci i devojke u srednjoj školi su naravno odlični. Privilegije tamo predavati, ali isto tako obožavam rad. Ne bi te delujem neozbiljno kad kažem da se opustimo u školi. Jer to radimo opet sa nekom odgovornošću. Ipak je naš poziv, ta medicina, jedan životni poziv u kojem smo posvećeni. Ali znate, lepo je ući u taj razred gde su mladi ljudi, gde su pametni ljudi i prosto vidite gde su, to je srednja medicinska škola koja će sutra biti i u našoj bolnici. I vaše kolege. I već imamo i đaka koji su u bolnici. Da, da, da. Lepo su to deca, pametna deca. Pa lepo. Da, odlično. Ono što me uvek zanima u vašoj profesiji jeste, kao lekari treba da imate određenu dozu empatije. Međutim, kako uspevate da ostanete imuni na neke loše vesti, tužne vesti? Taj deo posla, pretpostavljam da je nezahvalan. Ne ostajemo imuni. To je najteži deo našeg posla. Vi ste još mlad doktor. Kažu da, bar tako sam imala prilike da čujem od starijih, da malo prosto vremenom, godinama, ne ostaješ imun, ajde to možda grubo zvuči, ali navikneš se da je to deo posla. Od starta naviknete da i prosto ne razmišljate o težini trenutka. Posvećeni ste pacijentu, to nastigne posla. To nastigne posle. I koliko god imate godine, imam ja i godine iskustva, najteži su momenti kad porodici trebate saopštiti neke loše stvari. To su najteži momenti. A nemate kud, istina se mora reći. I onda kad skinete mantilje, odete u svoj dom, da li prestanete da razmišljate o poslu ili ne? Ne prestaje se razmišljati o poslu nikad. Kažem, ne ostajemo imuni jednostavno na to. Apsolutno se slažem sa koleginicom. U trenutku ne razmišlja se o tome, pogotovo u operacijne sali. Mi nemamo pravo da razmišljamo o tome, ali apsolutno nakon i u toku razgovora sa najbližim pacijentovim ne ostajemo imuni na te situacije. Možemo preći preko njih, možda sa iskustvom lakše, ali... Je se desilo da su vas nekad baš savladale emocije na poslu? Bilo je teških trenutaka, bilo je zaista teških trenutaka gde kad sve prođe, kad negde nemate više snage da budete jaki. Dobro, sad smo malo rastužili ovu priču, ali to je deo vaše profesije, vašeg posla. Meni je drago da ste danas bili i da smo, ja se nadam, sa našim gledaocima uspeli da vas predstavimo u ovih nekoliko minuta i da prosto oni koji imaju, ok, da imaju još više poverenja, a da možda oni koji su izgubili vrate poverenje u rad Zrenjaninske bolnice i u lekare Zrenjaninske bolnice. Dakle, opet ponavljam, pojačan je tim, imamo osmoro tako novih vaših kolega, odnosno ne kolega, nego kadrova. Tako da možete slobodno i treba da se javite lekaru. Dakle, nemojte nikako biti sami svoj lekar, zato imamo ove divne ljude u našoj bolnici. Hvala vam puno i pozdravite sve vaše kolege. Hvala. Hvala. Negovanje ljubavi i tradicije penzionerima mesne zajednice Dositej Obradović i ovog 14. februara bilo je na prvom mestu. Ovaj dan obeležili su prigodnom proslavom, pokazavši da godine ne mogu ništa toplim srcima. Lepo se provodim ovde večeras, član sam ove mesne zajednice već s ovim penzionerima pa valjda 5 godina otprilike, u invalidskoj sam penziji, odazovem se uvek na ovo slavlje pošto predsednik, gospodin, ako ima nešto, to nešto što nemaju drugi i lepa su ta putovanja koja nam organizuje i gde se jako brine o nama na tim putovanjima, to me posebno čini sretnom i mogu sve najlepše da kažem. Prosto volim kod ljudi to kad nemam šta da ja brinem. Veče je čarobno, svaka čast organizatorima i ja bi u prilog lepoti ove večeri rekla nekoliko stihova o ljubavi, ako može. Negovanje ljubavi, mir i skladan odnos sa svima, to je sve što duša ima od želja na ovom svetu dok se ne preseli na drugu planetu.
Svako pitanje, da li te neko voli, od te sumnje može da zaboli. Ljubavi se ne može komandovati, ona nas prati ili se zbog nje pati. Zato, ako ti se ljubav desi, ponesi je u srcu i čuvaj kao nežnu biljku, da je oživiš, ne propusti priliku. Jer ljubav je nežna, a moćna i vrlo neobična. Ne poznaje ucene ni razmišljanja sebična. Tu je bitno samo da li je ima ili nema. Sve drugo se u zaborav sprema. A kada pođemo sa sobom, samo ljubav nosimo, koju dobijamo, darujemo ili je prosimo. A njene kopije na zemlji ostavljamo da lakše večite niti uspostavljamo. Tu smo mi večeras da uspostavljamo niti jedni između drugih i onih što odlaze i ovih što dolaze. I hvala organizatoru na ovako divnoj večeri. Podršku najstarijim sugrađanima ove večeri ukazala je svojim prisustvom direktorka turističke organizacije grada Zrenjanina Sanja Petrović. Ja sam došla da ispoštujem naše drage domaćine. Nisam nikako mogla niti želela da odbijem tako lep poziv i zaista se osjećam prijatno u ovako veselom društvu i lepoj atmosferi. Moram da kažem da su naši penzioneri veoma dugi niz godina u lepoj saradnji sa turističkom organizacijom grada Zrenjanina. Oni su veoma bitni i važni posetioci mnogih naših manifestacija, a ja sam ovde među posetiocima ove prigodne večeri prepoznala i videla i mnoga poznata lica koji su i učesnici naših manifestacija, kao što su Banatske vredne ruke, takmičenje u kuvanju ajvara i nekih drugih manifestacija kojima mi pokušavamo da negujemo tradiciju našeg podneblja, tako da su oni i dalje jedan važan oslonac i uporište turističke organizacije grada Zrenjanina i nadamo se da ćemo sarađivati ovako lepo i u budućnosti. Da sve kao i uvek bude u redu, zaslužan je predsednik Udruženja penzionera mesne zajednice Dositej Obradović, Ahmo Peito, koji se pobrinuo oko organizacije večeri. Danas je dan zaljubljeni i mi to obeležavamo. To je u prevodu možda naša i slava. Eto, ja bi je tako nazvao. Udruženje penzionera Dositej Obradović to radi, kažem vam, već je dan. Ja sam predsjednik 12, a ovo radimo 11 godina. Svake godine je sve više i više interesovanje, ljudi je neverovatno. Što se tiče večerašnje večeri, ovdje je preko 320 ljudi iz svih krajeva, od Sečnja, Titela, Kikinde, Zrenjanina, nema Žabalj, znači nema mesta. Svako selo iz okoline večeras ima svoje predstavnike ovdje. Da smo imali salu, to bi bilo još možda trećina od ovog broja koji ste vi zabeležili ovdje večeras. Izvinjavam se svim onima koji nisu došli, ali nisu došli zato što stvarno nas prostor ograničava. I nek mi izvinu svi, ja im stvarno od srca želim sve najbolje, dobro došli sljedeći put. Događaj kao što je večerašnja proslava Dana zaljubljenih među penzionerima odličan su primjer i pokazatelj mladima kao jedna svetla tačka budućnosti koja sve neminovno čeka. Prelepo je bilo videti nasmejane i vesele ljude koji uz igru i pesmu slave ljubav, zapravo život. A vi znate već vrlo dobro da mi u ovoj emisiji volimo da promovišemo zdravlje, zdrav način i stil života, pa tako često osvrnuti smo naročito i ka ženama, koje negde pokazalo se možda malkice, prednjače u ovoj kategoriji. Ja danas sa Biljanom Idorović, mojom gošćom, razgovaram o wellness radionicama za žene koje ona kreirala i koje radi. Biljana, dobrodošla, pre svega u Vikendicu. Drago mi je da si ovde i drago mi je da radiš na tome da i našim ženama bude bolje. Kako si ti tu prepoznala potrebu da zapravo postoji neko interesovanje za tako nečim? Pa prvo tako što ja volim da se kreativno izražavam, volim da slikam i da crtam,
A drugo što sam u kontaktu sa ženama primetila da jako malo vremena, nažalost, izdvoje za sebe i jako malo su okrenute ka nekom stvaralačkom, recimo, radu. I mislim da postoji potreba ženama jednostavno da izdvoje vreme za sebe, da malo poslušaju intuiciju svoju i da se isključi iz svakodnevnih obaveza, recimo. Sad, meni ova tvoja wellness, ja bih samo dodala wellness i spa još, tako mi zvuči. Ja zamišljam se brčkamo u nekom bazenu. Pa dobro, sve samo nemamo bazen, eto, wellness, zato što stvarno cilj jeste da uživamo. Da se posvetimo sebi i da baš uživamo na tim radionicama. Znači, bez nekih očekivanja, nekih rezultata, nego jednostavno suštine u tome da ta dva sata provedemo onako posvećene sebi i da uživamo u stvaranju. Eto. Mm-hmm. Zato je wellness. Da, ajde nam sad malo približi u stvaranju čega. Dakle, šta žene dobiju? Da li dobiju neki zadatak na toj radionici? Da li... Recimo, da. Znači, svaka radionica ima neku svoju temu. Do sada, šta smo radile, recimo, na radionicama, radile smo intuitivno slikanje. Znači, dobiju sav materijal, bukvalno sve što im je potrebno i ja ih uputim u to na koji način se koristi taj materijal, na koji način ćemo raditi, ali je do njih kako će se izraziti. Znači, svi ti radovi budu potpuno različiti. Kažem, radili smo intuitivno slikanje, radili smo oslikavanje rokovnika. A da li se izvini sad kad smo kod slikanja radile, imam jedan predlog ako niste slepo slikanje. Nismo. Ja sam to imala prilike da radim i to ovdje u emisiji gošća jedna dama iz Beograda koja isto je tako kreativna, organizovala svoje radionice slepog crtanja i slikanja i onda ti se vežu oči i onda tek to bude ludilo, zato što ti ne znaš ni koje boje biraš. Biraš isto po intuiciji boje. Da, prelepo. A potom i šta posle crtaš, kako crtaš, tako da... Super, nismo to, ali kažem i ovo intuitivno je bilo jako lepo, zato što smo koristili ne samo boje i četkice, nego sve što smo mogle, čime možemo da ostavimo trag. Do toga da prstima slikamo, da koristimo razne alate, kako kažem, koje mogu da ostave trag. Tako da je jako zanimljivo. Prosto se igramo na tim radionicama. Radili smo sad skoro recimo oslikavanje cegera i onda svako oslika po svom nekom nahođenju, recimo, i na kraju dobije to što uradi dobije. A za nas koje baš nismo talentovane za, ja nisam nema što talentovane za slikanje, crtanje, a pogledaj samo moj rukopis kako izgleda, bit će ti jasno. Šta mi da radimo na radionici? Možemo da pevamo? Pa mislim, možete, pošto radimo uz muziku, ja stvarno uživamo, neka, što da ne. Ali nema to veze, stvarno nema veze i evo imala sam prilike da mi je došla jedna žena koja je došla da pravi društvo drugarici i rekla mi, vidi, ja ne znam da crtam, ja ne znam da slikam. Na kraju radionice je pokazivala svoj rad i govorila, pa moja najlepša. Tako da, nema to veze sa talentom. Imam isto dolazi jedna žena koja je na početku isto rekla, kaže, ja vidi, nikad od osnovne srednje škole nisam uzela ništa da radim. Ali to nas ponese, to nas vodi. Jednostavno, kad krenemo da radimo i kad se opustimo, vodi nas sam proces. Eto. A jel mogu žene da se opuste, obzirom da svaka žena, ali tako, imala porodicu ili nema, posebno još ako ima porodicu i decu, ima, to bi se reklo, 2-3 posla, ali tako? Jasne. U isto vreme dosta smo sebi same natovarile na leđe i dosta obaveza imamo. Da li onda možemo, sorry, ja pitam za žene koje dolaze kod tebe, da li zaista mogu da se opuste i posvete sebi ta dva sata? Da li je možda potrebna neka vrsta malo meditacije pred dolazak pa na radionicu? Pa nije, mada je to jedna od ideja koju ja onako negde imam, ali još nisam primenila. Nije, u principu, ali ne pričamo, kad dođu žene na radionicu, ne pričamo o tome koja ima, kako je. Ako neko želi da se požali, naravno može, ali jednostavno se posvete onome što rade. Jako je bitno to da pustimo, da nas to vodi. I dešava se često da žene kažu, ja vidi, proletelo mi dva sata, bukvalno. Tako da ne mislimo na one obaveze i na ono što nas čeka, nego jednostavno se posvetimo tome što radimo. Beg malo od stvarnosti i realnosti, onako kreativnost, rekla bih. Da.
Gde se radionice održavaju? Gde, kako mogu da na te Bagljašu pronađu? U učionici, Zrenjanska učionica je udruženje koje ja držim. I tu imamo lep prostor, stvarno prijatan, u kome može recimo da bude maksimalno 10 žena, 10 osoba na radionici. Znači nisu, nema nas puno, lepa atmosfera. To je na Bagljašu blizu Aviva recimo. I tamo imamo, budu subotom radionice od 4 sata popodne i traju 2 sata. Otprilike. I to je opet... Da li je potrebno biti... prijaviti se ranije da dolaziš? Jeste. Potrebno je prosto zbog toga što je ograničen broj i zbog toga što materijal treba sad da bude, da svako ima obezbeđen materijal. Da li svako donosi svoj materijal? Ne, ništa. Znači, bukvalno žene... Kako te mogu kontaktirati da rezervišu svoje mjesto? Recimo na Instagramu ili na Facebooku, Biljana Midorović, mogu da me nađu i da mi pošalju poruku slobodno i da Žene, nemate više izgovora, da nemate 2 sata nedeljno, odnosno u jednom danu, tako isto, da se posvetite sebi. A Biljana je ujedno i yoga instruktorka, tako da ja očekujem da nam se ona uskoro i u tom svetlu ponovo vrati, ili tako nekada jesi držala časove. Jesam, držala sam. I tu je negde opet, to sam povezala, da kažem tako, budući da sa ženama uglavnom radim, tako da... vidim koliko nama ženama potrebno stvarno da malo se posvetimo sebi. Sad sam malo na pauzi zato što sam se pre godinu dana porodila, ali nadam se uskoro ću se vratiti u tom svetlu. Ja se nadam i da i to zabeležimo onda kako izgleda kada držiš i joga. Tako časo je moglo bi u sklopu celog tog koncepta wellnessa isto i tako može, nešto da radiš, ko zna. Dobro, Biljana, hvala ti puno što si bila moja gošća, što smo najavili ove tvoje lepe i korisne radionice za naše dame. A da li si razmišljala u nekom periodu možda da proširiš i na muškarce ili ostaje samo damama posvećena? Za sada samo damama, zato što mislim da je to posebna energija koja se stvori kada smo mi žene na jednom mjestu. Nije to isto, sada ušete tu i muškarac gotovo. Slažem se. Hvala ti Biljana puno i hvala tebi. Vidimo se na radionici. Hvala tebi, vidimo se. Gomex, vikend akcija. Čajna kobasica Zlatiborac, cena za 100 grama 99,99. Banana kilogram 179,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Izložba Igra i uspomene koja je otvorena 26. januara u foajeu Narodnog pozorišta Toša Jovanović, autorke i inicijatora cele priče Verice Nemet, osmišljena je da evocira uspomene na mentore dramskog studija, kao i da kroz ovaj događaj nekadašnji polaznici, pozorišni umetnici i zrenjaninska javnost proslave 3 decenije rada ovog studija. Posetioci će moći da je pogledaju do sredine februara, a kako je nastala sama ideja da izložba bude predstavljena na ovakav način, priča Verica Nemet, istoričarka umetnosti i zrenjaninka koja voli da javnosti predstavlja lepšu stranu svog grada. Kada je davne 1992. godine osnovan dramski studio za mlade, bio je jedan od prvih privatnih dramskih studija u tadašnjoj Jugoslaviji. Od tada do danas on i dalje radi i mi smo to proslavili ovom izložbom. Šta je ono lično što je za tebe najznačajnije kada je ova izložba u pitanju? Činjenica da smo u tome uspjeli. Ovako jedan zaista jako, jako velik zadatak da se savlada. Ja sam istoričarka umetnosti, meni je pozorište blisko kao jednom, da kažem, redovnom posetiocu pozorišta i neko ko je ljubitelj pozorišta, ali kao takva nisam imala viših dodirnih tačaka sa istim. Ovom prilikom podsjetili smo se jednog lepog dela koji ostaje svim generacijama u amanet, a od šireg je značaja i tiče se samog grada u kom živimo. Svoj diplomski rad Verica je pisala na temu spomenika koji se nalazi na našem gradskom trgu. Taj diplomski pretvorio se u knjigu koja je svojevrsni istorijat nastanka i života ovog spomenika. U trenutku kada je došlo vreme da se definiše diplomska tema u tim završnim godinama studija,
Ja sam već tada bila naklonjena, ajde da kažem, tom periodu koji je bilo nakon renesanse, tako su mi interesovanje išla, ali u ovom slučaju mi govorimo o 19. veku, odnosno na primjer na kome sam diplomirala kod profesora Nenada Makulića, koji, hvala Bogu, i dan danas predaje na naše katedre u Beogradu. I definitivno je polazište moje bilo da moram obraditi jednu temu koja se tiče isključivo mog grada, zato što mi je to bilo da je inspiracija da istražim sama nešto što nedovoljno znam, nešto sa čim ću se svakodnevno sretati i da ostavim neki materijal, zaista kao što si sama rekla, drugim generacijama kao jednu informaciju koja možda i nešto bude značila. Onda sam se uplovila sam u taj projekat sa, kažem, velikom podrškom samog profesora. To istraživanje trajalo isto tako nekoliko meseci i sam ono zahvaljujući kolegama iz našeg istorijskog arhiva, kao i Narodnog muzeja u Zreninu, posebno moje koleginice Olivere Skoko, mi smo uspeli zaista dosta važne arhivske građe da pronađemo i to su mi bili osnovni materijali od kojeg sam kretala. Šta ono što sam htela u stvari ja da postignem sa tim diplomskim radom koji obrađuje u stvari istorijat, jeste činjenica šta se sve dešavalo sa tim spomenikom, zašto je to mesto upravo na trgu jako važno, šta u generalno spomeničkim, odnosno tim monumentalnim spomeničkim skulpturama jeste ono što se glavno komunicira, koliko je to povezano i sa nekim drugim stvarima koje nemaju veze samo sa istorijom, odnosno i sa politikom i sa nekim određenim drugim stvarima, zbog čega je dugo trajala izgradnja tog spomenika, ona na kraju krajeva činjenica da se vratimo, da je taj spomenik nekada kao takav već postojao, da je uklanjan i na kraju krajeva koji su spomenici bili pre njega u međuvremenu, ko je radio taj spomenik, gde je rađen taj spomenik. I tako, ko su na kraju krajeva i bili sponzori, pošto su ti sponzori se dan danas nalaze ispod tog glavnog postamenta, odnosno utisnuti u tim memorialnim pločama, tako da se tačno zna u suštini ko je koliko sa koliko novca ulagao svih tih godina u izgradnju tog spomenika. Šta je to, hajde recimo, najzanimljivije ili najkontroverzinije, a vezano za izgradnju samog spomenika? Pa jedna stvar je bila problematična, svakako je izbor vajera, jer to je decenijama nazad, za razliku od te neke tekovine, kada govorimo o socijalističkom periodu, kada su postojali javni konkursi koji su bili, kažem, javno raspisivani i nekako se ti odabiri dešavali, zaista su bili krajnje transparentni. To je u neku ruku bio malo i problematično i kad je bio ovaj naš spomenik u pitanju i to je nešto što je umetnička zajednica će uvek da poteže u trenutku kada se radi veliki projekat koji je važan za identitet jednog grada. Znači, kada sad razmišljamo o ovom našem spomeniku, odnosno na mesto se on nalazi ispred naše gradske kuće, to je mesto koje će često biti fotografisano, obeleženo na sve moguće načine kao identitet grada, ne samo u okviru razrednica grada Zreninu, Renjanina. Tako da šta je to što će se predstavljati izgled govori o mnogo više slojeva koje su, kažem, van samo nekih istorijskih konotacija, zbog čega mi biramo baš kralja Petra, zbog čega je kralj Petar važan Bečkerku kao takav i tako dalje. Imala sam mnogo pitanja na tom putu zašto ti to radiš i da li tebi to potrebno, ali ja negde sam i sopstvena radoznalost i morala da samo sebi ispričam tu priču i da na kraju krajeva što više o toj priči saznam. Ove rade je vizualno isto tako lepo izdizajniran, tako da u tom trenutku mi je pomogao tada moj partner, a danas muž, Filip Nemet, koji je to stvarno uobličio na taj način da smo pobirali poseban format i napravili doslovno knjigu o diplomskog rada. Sa jednim malim tiražom koje sam ja po uspešnom završetku, odnosno odbori tog diplomskog rada, odnala mojim kolegama koji su mi pomogli ovde u Zrenjaninu, da ja stvari taj rad završim. Tako da se danas po jednom primjerak nalazi u Zavodu zaštitu spomenika, Narodnom muzeju, arhivu i u Savremenoj galeriji, čisto da prosto, ako neko danas dođe, može da vidi u čemu se radi. Ali zaista se ponosim, zato što je to jedna ispričana priča, a da je važna, govori činjenica da je pre nekoliko godina me kontaktirao kolega iz Hrvatske, Zvonko Maković, jedan jako važan likovni kritičar istoričar umetnosti, onako za već nas promene starije generacije, koji je završavao svoju knjigu
i koji ima, da kažem, problem kod tog jednog dela gde mu je moj diplomski rad zaista kao jedna referenca, čak u momentu mi kao samo fusnota, ali svakom slučaju važna, dopunila ono što je on istraživao u tom trenutku. Tako da mi je to, eto, samo i da se to desilo već mi je dovoljno važno. Ono što je važno, istakla je Verica Nemet, jeste da se osvrnemo na one tekovine koje su definitivno ostavile trag u vremenu i usmerimo pažnju na stvari koje su se i dešavaju se u gradu, a tiču se opšteg dobra. Isto tako, želja mi je bila i da ukažem podršku mojim kolegama koje se trude da urade nešto drugačije. Jedan lep jubilej nas čeka kada su obrazovanje i muzika u pitanju, odnosno osnovna i srednja muzička škola Josif Marinković ovde u Zrenjaninu, 75 godina od osnivanja, obeležit će ove godine, odnosno obeležava se u toku cele godine. Meni je drago danas što su u studiju mi se pridružili direktorka Jelena Grbić, direktorka ove škole, zatim neko ko je pohađao ovu školu, a sada je na univerzitetu u Beču, Muzičkog univerziteta u Beču, Rastko Marinković, dobrodošao i ti. I Milica Stanisavljev nam se pridružila, učenica trećeg razreda srednje muzičke škole i članica Đačkog parlamenta. Dobrodošla i ti, Milice. Drago mi je da ste danas ovde. Eto, i nedavno je održan bio baš koncert vaše škole, odnosno đaci Đačkog parlamenta su organizovali ovaj koncert. Ajde možda za početak da čujemo kako ste zadovoljni, kako je prošao. Direktorka prvo. Ja sam jako zadovoljna i ponosna na naš đački parlament, jer od prošle godine oni su u stvari zadali jedan ozbiljan zadatak i dalje sledećim đacima koji će biti članovi parlamenta, jer smo videli da to bude jedna tradicija da svake godine đački parlament dva koncerta minimum godišnje organizuje samostalno. Mi kao škola organizujemo razne koncerte i povodom nove godine, odnosno uvek u decembru mesecu kao novogodišnji koncert, pa onda u maju mesecu organizujemo koncert povodom dana škole, ali pored toga đacima smo dali slobodu da oni sami organizuju svoje koncerte onako kako oni žele. A pa to je baš lepo od vas. I kako si ti, Milice, zadovoljna kako je protekao ovaj koncert? S obzirom da su učenici samostalno organizovali ovo, to je veliki jedan uspeh. Imali smo naravno i podršku od profesora, ali mi smo većinski to samostalno odradili i jako smo zadovoljni kako je prošao. I skupljena je ogromna količina novca, s obzirom da, pominjem, učenici su organizovali to i malo smo nadmašili sobstveno očekivanje, moram da priznam. Bravo, to znači da onako imalo odjeka i u javnosti, je li tako? Tako je. Su ljudi došli da vas čuju. I gde ta sredstva odlaze dalje? Trebamo još da se dogovorimo, ali planiramo da deo novca odvojimo u humanitarne svrhe nekom našem sugrađaninu kome je to potrebno, a ostatak bismo potrošili na da se uplati prevoz za Beograd, predstave i mjuzikle, da odlazimo. Da imate priliku da posećujete takve događaje. Pa lepo su vam ideje. Šta ste još planirali u Đačkom parlamentu za ovu godinu? Pa sad da je godina jubileja, dakle i vi ćete imati verovatno pune ruke posle. Verovatno, ali sad u skorijem periodu trebamo da održimo neki seminar. Pedagogica nam je nešto spomenula i mi ćemo voditi to. Ne znamo još tačno o čemu se radi, ali tako, aktivni smo u principu. Dobro, drago mi je, pratit ćemo svakako vaš rad. Možeš mikrofon Rastku dodati. Uvek je lepo kada imamo prilike da ugostimo učenika koji je nekad pohađao školu u kojoj pričamo, u ovom slučaju muzičku, a koji se danas nalazi na Muzičkom univerzitetu u Beču. Zvuči wow, zaista zvuči wow. Koliko je teško upisati takav jedan univerzitet? Prvenstveno, konkurencija je veoma velika. To je jedan od najprestižnijih evropskih univerziteta i prošle godine, 2022. je proglašen za drugi najbolji muzički univerzitet u svetu, gde nas je delila 0,05 bodova prve nagrade. Tako da, ali ove godine... To nam dosta govori, odnosno dovoljno govori. Da, ali konkurencija je bila veoma velika i jako malo nas je probrano u klasu profesora kod kog studiram. Tamo sam trenutno kod profesora Alvara Pjerija i profesorike Margarite Garcia Escarpa. I veoma, skroz se razlikuje sistem školovanja, skroz nešto novo. Inače je gitaru, ali tako? Da, da. Skroz nešto novo za mene, prvenstveno sa 18 godina otići tamo i nova kultura, drugi jezik, školovanje na drugom jeziku. I kako si se prilagodio svim tim promenama?
Pa veoma teško, taj prvi semestar je bio veoma onako za mene izazovan i slušanje predavanja i davanje ispita, ali sreća, pa profesori imaju dosta razumevanja za nas, pa nam daju opcije na engleskom da damo ispite i tako, u početku, a već kasnije moramo i na nemačkom. Tako da... Jel bi ti rekao onako da si poneo, da imaš jednu lepu podlogu i dosta znanja iz naše muzičke škole? Čak se to jednom zadesilo baš na harmoniji. Imali smo jedan predmet koji je sličan kao harmonija kod nas i profesor me pitao otkud znam toliko harmoniju. Ja sam baš rekao pa to smo mi radili u srednjoj školi, ovo je znanje našeg drugog, trećeg, srednjeg. I on je rekao pa kako to? I stvarno kad vidimo mi koji dolazimo iz Srbije i dosta više znanja vučemo i dosta dobru osnovu imamo dalje tamo da se gradimo. Prvenstveno koliko sam znanja dobio i što se tiče teorije i tih nekih opštih predmeta, takođe i što se tiče gitare od mog profesora ovde. I veoma dobra podloga i dobra, kako kažem, odskočna daska dalje otići. I jako podržavajuća priča za sve one koji sad pohađaju, jel tako, muzičku školu koju planiraju dalje, ili možda koji će tek jednog dana upisati, jel da? Da. Jelena, je li vam srce ovako puno kada vidite đake iz vaše škole danas negde u belom svetu? Uspešni. I tekako imamo mnogo uspešnih đaka, mogu da kažem da ne upisuju samo muzičke fakultete, nego da se neretko opredeljuju i za neke društvene nauke, pa čak se dešavalo i prirodne nauke, tako da sam veoma ponosna na naše bivše učenike i mogu da kažem da mi je srce puno. A što se tiče konkretno Rastka Marinkovića, eto ponosna sam što sam mu neke predmete predavala kao nastavnik, to je čitanje s lista, bilo i kamerna muzika, tako da izuzetno mi je drago. Koliko danas su mladi zainteresovani za muziku? Zainteresovani da se muzički obrazuju bolje, da se izrazim i da upišu muzičku školu? Pa mislim da interesovanje i takako postoji, ali bih pozvala da i oni koji razmišljaju da li da se usude, da i takako dođu. Jer smatram osnovno muzičkom obrazovanje, smatram nekom osnovom i nešto što je obavezno za svaku osobu, po mom mišljenju. Ali dobro, to je naravno subjektivno. Pozivam također da dođu da upišu i srednju muzičku školu i kažem, ne moraju nužno da se opredele za muziku, za bavljanje muzikom u životu, ali jednostavno imamo mesta u srednjoj školi, tako da ovom prilikom želim da pozovem oni koji se razmišljaju da li bi možda mogli da upišu, da slobodno dođu. Neće se pokajati. Da, Milice, vidimo da neće. Jesi ti planirala dalje nakon srednje? Razmišljam, volela bih jako da nastaviš muziku da se baviš. Nemam još ništa konkretno u planu, detaljno, ali volela bih zato što je to nešto u čemu se pronalazim i nešto što volim. U kom procentu, da li, eto sad možda možete se setite, ne treba nam baš tačan procenat, ali otprilike đaci iz muzičke zaista nastave dalje muzikom, da se bave i na muzičke univerzitete odlaze? Pa ja bih rekla da je to možda pola đaka ode na fakultete, najčešće u Novi Sad, nekad je to Beograd, ali naravno nekada i inostranstvo, a polovina se opredeli za neku psihologiju, za učiteljske fakultete i slično. Dobro, zanimljivo. A možda bi mogli da povećamo taj procenat njih da nastave? Mi se naravno trudimo uvijek da povećamo procenat onih koji će upravo baš muzikom da se bave, jer nam to jeste cilj. Ali s obzirom da sada u srednjoj školi imamo i matematiku sve 4 godine, mislim da će se sve više deca odlučivati i za neke druge fakultete. Ja, ovo sad nije bila reklama, trebali smo reći nema matematike, pa da svi navale, koji možda ne vole prirodne nauke. Pa da, ranije po novom planu i programu od 2019. u stvari uvedena matematika koja je sve 4 godine tu prisutna, ali đaci se ne žale, uglavnom su uspešni. Nije teška, jel da? Nije teška i profesori su izuzetno zadovoljni, tako da sada 3. godina ima od početka matematiku, sljedeće godine će oni biti 4., tako da će sve 4 godine, kao i u nekom društvenom smeru, recimo gimnaziji, imati matematiku, ali kažem, nije teška i oni su zadovoljni. Nije teška, čuli ste, tako je. Zašto je lepo baviti se muzikom? Ja to iskreno volim. Ja sam odrasla u kući u kojoj se muzika non-stop slušala i to je nešto, ja ne mogu da zamislim svoj život bez muzike i to je prosto jedan užitak i emocije koje mogu da se osete prilikom slušanja muzike je nešto neopisivo i neprocenjivo, zaista. Lepo, Rastko, šta bi ti rekao? Jel se sećaš u stvari zašto si kada si se opredelio uopšte za
prvo osnovnu muzičku, kako je to izgledalo? Da li ti to neko predložio? Da li isto imaš neke genetske predispozicije? To je krenulo sasvim spontano. Ja sam teo, imao sam tad 8 godina, ja sam teo da budem rock gitarista. I meni se tako svidjelo. I sećam se, moj otac je bio s prijateljem i on se pojavio u kožnoj jakni sa naočarama, sve to. Ja sam rekao, ja hoću da budem rocker. I to znači, kožna jakna je presudila pa I onda sam krenuo kod profesora Ognjena Cvekića. Nižu školu sam bio vanredni učenik, pošto je bila sad prepuna generacija moja. I moj cilj u stvari bio da sviram rock muziku. E onda je profesor Ognjen mene vratio i, kako kažem, restartovao me i vratio me na početak i rekao, prvo možeš da naučiš klasičnu gitaru. Pa onda tek električnu. I kako me uvodio taj svet, zaboravio sam više električnu gitaru i nekako sam ušao u svet klasične muzike. Kasnije u srednjoj školi upisao sam redovnu srednju školu kod profesora Pavla Kerćanskog i on je mene ubacio skroz neku drugu dimenziju, skroz neku slobodu gde se muzičkim izražavamo, gde je to naš jezik. I stvarno kad poredimo, to je ta klasična muzika i bavljanje nešto prefinjeno. Nešto gde se mi vraćamo korenima ove današnje muzike, današnjih svega i prosto, kako kažem, dosta je specifičan osjećaj nama kad sviramo to i dosta je, kako to da mislim, jako je čudno, teško se rečima to objašnjava. Ali prenosiš ti tvojom emocijom sada, da, upravo. Da, naravno, to je naš jezik. Da onekle, tako je, dok te slušam, i ja želim sad odmah da upišem muzičku školu, zaista. Dobro, Jelena, rekli smo ovo godina je jubileja. Obeležit ćete kako, da li će biti više koncerata nego inače, kako ste zamislili da izgleda? Pa obeležit ćemo svakako cele kalendarske godine ove, znači bit će u znaku 75 godina naše škole. Mi smo to već počeli sa već nekim koncertima, ali evo moram da kažem da ćemo 2. marta napraviti jedan koncert gde će svirati i učenici i profesori u sali naše škole, gde ćemo pozvati sve naše bivše radnike, odnosno penzionere naše škole, ali i ljude koji su iz prve generacije srednje muzičke škole, verovali ili ne, još 1961. je naša škola počela da radi kao srednja muzička škola. To je stvarno veliki niz godina, tako da, nažalost, mnogi od njih su i preminuli, ali oni koji su živi bit će naši specijalni gosti tog 2. marta u muzičkoj školi, kao đaci prve generacije srednje muzičke škole, onda ćemo sa njima porazgovarati da nam oni kažu kako je to izgledalo tada, kako su se oni školovali, gde su posle otišli, da li su se nastavili baviti muzikom i slično, i da pričaju naravno i o njihovim preminulim drugarima. Tako da to počinjemo tog 2. marta. Zatim 26. marta nas očekuje festival harfe. Najverovatnije će to biti jedan koncert gde će doći svi značajni harfisti iz naše zemlje Srbije, iz Beograda, iz Novog Sada, takođe studenti harfe. Najverovatnije će to biti u sali Skupštine grada, baroknoj sali. Barokna sala, da. Tako da nadam se da ćemo to uspjeti da organizujemo tamo. Zatim, kroz celu godinu ćemo razne neke stvari organizovati. Dobro, dovoljno sad možda za mart da najavimo. Dobro, da. To, pa i to što kažete. To je tako ćemo, za mart. Vidjet ćemo se mi posle pa ćemo najaviti za dalje. Važi, važi. Isto što bi bilo interesantno da za naše gledalce da čuju one koji planiraju da upišu takvu muzičku školu, to je da organizujete i besplatne pripremne časove. Jeste, svake subote u 9 časova ujutru u muzičkoj školi se organizuju besplatni upravo časovi solfeđa i teorije muzike, što je potrebno za prijemni za upis u srednju muzičku školu. Znači, fokusiramo se na decu koja bi želela da upišu srednju školu, ali nisu završili osnovnu muzičku školu. Što se tiče ovih koji su završili osnovnu muzičku školu, oni su uglavnom već spremni za prijemni koji se dešava u maju mesecu, oko 20. maja uvek. I ono što je važno da naglasimo je da je taj prijemni uvek ranije nego što je prijemni za sve ostale škole. Tako da, ukoliko ne prođu prijemni, oni dalje mogu da se opredele gde će... Pa lepe vesti. Lepe vesti sve danas od vas. Hvala vam puno što ste bili, što ste ovako ulepšali naše današnje druženje. Za kraj ćemo pogledati jedan snimak, jel da? Kako Rastko svira. Odakle će biti taj snimak?
bit će sa jedne od mojih proba pred koncerte na univerzitetu. E, divno. Radujemo se to da vidimo i da čujemo. Vama hvala puno, puno uspeha vam svima želim na vašim putanjama kojima ste krenuli. A svakako pratimo i dalje rad muzičke škole. Hvala.
Predstavnici kineske kompanije Linglong su nakon sastanka sa predsjednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem danas održali radni sastanak sa gradonačelnikom Zrenjanina Simom Salapurom. Obe strane izrazile su zadovoljstvo međusobnom saradnjom i podrškom. Prvo, puno hvala što se tiče podrške od opštine Zrenjanina, od vlade. Mi od projekta do projektovanje do prijava radova, do izgradnja već i pri kraju. Sve to što stiglo do današnjih rezultata, zahvaljujući njihove pomoći. Dogovorili smo se kako da bude bolje komunikacije sa obe strane i kako ćemo bude bolje saradnje kako bi ubrzalo projekat. Također dogovorili smo se da učestvujemo kao što i do sada što više aktivnosti, da povećavamo naše učešće što se tiče poboljšava Zrenjanin život. Planiramo ove godine da proizvodimo 1 milion kamionske gume i 3 miliona guma za automobile, kao što i planiramo ove godine do kraja godine da povećavamo zapošljenje 500 radnika. Još jednom hvala što se tiče pomoći, brige Zrenjanin vlade, što smo stigli do današnjih rezultata, a mi ćemo se truditi da učestvujemo, ubrzamo našu izgradnju i da što više učestvujemo aktivnosti kako da služimo i narode Zrenjanin. Linglong će zajedno biti sa Zrenjaninom, sa Zrenjaninom narodom, zajedno da se potrudimo da poboljšavamo život. Proizvodnja u kompaniji Linglong bi trebala da počne u prvoj polovini ove godine. A prema rečima gradonačelnika Zrenjanina nema mesta za brigu oko ekologije, odnosno zagađenja, jer ova kineska kompanija koristi najsavremenije mašine u proizvodnji. Nama je bitan svaki investitor, a posebno je bitan investitor koji je u Zrenjanini doneo investiciju, Greenfield investiciju od 1 milijardu dolara. Dakle, ova investicija će potpuno da promeni dakle i ekonomsku, a rekao bih i demografsku sliku našeg grada. Svedoci smo da smo prema posljednjem popisu stanovništva, dakle na nekih 106-107 hiljada stanovnika, dakle
ova kompanija i dolazak Ling Longa sigurno će usporiti, ako ne i poboljšati našu demografsku sliku. U ekonomskoj slici, u ekonomsko-privrednim prilikama, da ne govorim da će se podići stopa zaposlenosti u gradu za neka 2-3%, da ćemo imati blizu 700 miliona dinara priliva, godišnjeg priliva od raznih taksi, poreza, doprinosa u budžet i grada i Vlade Republike Srbije, i sigurno, dakle, da će to Zrenjanin opet da stavi na mapu jakih privrednih gradova. Bilo je, kao što ste rekli, iz objektivnih razloga, dakle, prvo korona, zatim i ukrajinsko-ruski rat, dakle, do kašnjenja ovog projekta, ali saradnjom investitora, saradnjom Vlade Republike Srbije, saradnjom grada, sigurno ćemo prevazići sve te projekte i da će kompanija Ling Long moći, dakle, u prvoj polovini ove godine, dakle, da krene sa prvom fazom proizvodnje, a zatim, dakle, da širi svoj asortiman. Konkurs za zapošljavanje u Ling Longu otvoren je i dalje. Najviše potreba ima, kako saznajemo, za radnicima u proizvodnji. Nadam se da vam je bilo danas, pre svega uz naše zanimljive goste, interesantno, da ste uživali, da ste se opustili, a opet da ste i čuli dosta korisnih informacija, jer to je negde naš cilj iz nedelje u nedelju. Ja vam se u ime celog tima zahvaljujem na pažnji, zakazujem naredno druženje sledeće nedelje u 17 časova i želim svakako prijetan ostatak ovog vikenda. Prijetno večer.